pričaš? Dobro, dođeš bre, sve, rodi se na pravilu. I dobro, ljudi, to ne je igra istine, mi ćemo. Okej, hvala. Slušamo Anu. Ljudi, to na igri istine se svađajte. Ovde imaju klipovi i pričamo o klipu. Dobro! Jel možete to u nekoj drugoj emisiji, molim vas? Ovde ima šablon klip, pričamo o klipu i o akterima. Ana, izvoli. Vidjela si, čula si. Zdravo, Ivana, zdravo svim gledalcima. Želim da... Okej! Želim da čestitam Bajram svima. Miljana, ja te molim. I da se zahvalim na čestici i mojim lavicama koje su pozdravila Bilala ujedno i meni pisali. Hvala puno. Ja i Ivana ne bih ovo komentarisala, ovo moja tema nije, ovo je trenutak između Zvezdane i Anđele i to je sve što je. Onda možda ima jedna osoba koja je uže povezana sa ovim klipom, a naravno ne moraš. Hvala, Ana. De Maja? Majo, dobar dan. Dobar dan, Ivana. Ti sigurno imaš šta da kažeš. Pa, nekako mi je ovo sve izgledalo onako malo tumač. Čije stvari, kako tumač? Anđela jeste bila sad iskreno u ovom izlaganju, mislim da je ovo prava, realna slika onog svega što misli, za razliku od priče koju je pričala Sinoć, to moram da kažem. Čovjek je sam rekao sve na klipu, ne znam što je tu toliko čudno, o kojoj je već mesecima, danima pričao, ne znam što se to onda nije okončalo ranije. Nisam ja neko ko, ja kažem, ako je nešto dobro pravo, ne Maja Marinković, niko na ovom svetu ne može to da sruši, niti da upropasti, tako da ne smatram sebe uopšte krivcem, ali ću se složiti sa time da mislim da je Zvezdanu samo u ovom trenutku trebao mir, nekako da ohladi glavu, a ne dodatna tenzija. Bilo je očigledno, ali znaš kako, svako u tom trenutku razmišlja o svom problemu, mislim da je ovo stvarno stvar između njih dvoje. Da, ja sam je njega pitala ovde kada je on meni prišao kakav je to performans, tu smo se našalili, ali kažem ti, ne ja, bilo ko na ovom svetu ne može da pokvari ni jedan odnos, niti da se umeša, ako dvoje ljudi koji su jaki u tom odnosu ili iskreni to održavaju. Prema tome, to bi bilo sve što imam da kažem. I da, opet ću ponoviti da mislim da je čovjek jasno stavio to znanje i rekao sve što misli, a sad je stvar da će neko trpeti mesec, dva, tri, sve to do osobe, kako ko... A misliš da je ona trpela nešto? Ne trpela u tom smislu, nego ako si ti svesna da on to ne želi, šta ti tražiš to? Isto tako okrivljujem i sebe možda za neke prethodne stvari. Ako nešto znaš, šta radiš to? Vrlo jednostavno. Proceniš profil sa kim, kako, šta možeš i to ti je to. Nemaš problem u glavi, kao što sam ja totalno sad lagano i uopšte ne ulazim u neku dubinu tih stvari. Da li je to zbog ovoga, onoga, ne interesuje me. Kažem, to opet stvari između njih dvoje, to njih dvoje ne rešavaju. Oni su bili u odnosu, u vezi i to je to. Dobro, hvala. Ivan, izvini, ja moram da kažem. Dodaj, dodaj. Ne, da budemo da sam ja nešto trpila. Ne mislim da sam ja trpila da je on meni nešto radio. Ne u tom smislu. Da me neko pogrošno ne shvati. To moraš onako konkretnije kad kažem. Da, ali trpila u smislu, to ne možeš da obučeš. Kupaći, ne možeš da se sunčaš. Što se tiče komentara, ne smijem da komentarišem. Ja nešto onako progunđam vas da u bradu, takva sam. Šta ću, takva sam. Odmah me stiska, ne možeš to tako. Tako ne možeš, ne možeš da urastiš u raspored sa ljudima, ne možeš ovo, ne možeš ono. Ja sam na sve to dobrovoljno pristala. Razumiješ? Okej, sve ću to da uradim, ajde, okej, neka. Flertujem sa Majom i ja kažem u čemu se radi. To nije tvoja stvar da se ti mešaš tu. Molim? Okej, ja prećutim i na to, moja greška. Ja prećutim na to, jel to me priča, moja greška. Ja suptilno mu negdje objasnim, meni te neke stvari nisu u redu, ne samo za nju, za još neke djevojke. Sam mu objasnila, ne možeš ti ćuskati na žurci, ali možeš ti breda mi se tu muvaš oko neke djevojke da ti igraš sa njom. Čemu se radi? Ajde, tu me donekle ispoštovo. U nekim trenucima ja sam isto vidjela neke stvari, nikad mu ih nisam rekla, ali sam i tekako vidjela. Kamera sam koja vidi kad prođe pored nekoga, da li je okrznuo nekoga namjerno ili slučajno, sve ja vidim. Ili on nekoga ili on njega. I ti si pristala na sve to. Ja govorili ste da je on iz tebe izvukao najbolje, razumeš? Jeste, jeste. Tada. U određenim trenucima jeste. U određenim trenucima jeste. A onog dana tamo iz mene izvukao đavola koji nisam znala da imam u sebi. Zbog svega ovoga što mi se ukupno nakupilo, što on sam kaže, od roditelja do svega.
da ovo meni u najvećem nervnom strojstvu kaže te reči. Pa vidi, da mi je ne znam ko, ne bi ga pogledala više u životu posle svega što je bilo tamo ono jutro. Nikad u životu. Samo hoću da mi se skloni, toliko mi se gadi, iskreno ti sad, toliku mržnju i bijes i gnjev osjećam prema ovom čovjeku da ne mogu da ti objasnim koliko mi je srušio, vidi, ne znam da ti objasnim šta sve. Šta sam ja sve o njemu mislila, a šta je on meni sve pokazao. Nažalost njegovu. Što, ali to ću kod Marka Đedovića. Mnoge neke stvari koje ja nisam mislila da su takve, su stvarno takve. Možda da si otvoreno pričala ovde i svuda i njemu zamerala u sekundi, ovo sme, ovo ne sme, ne biste došli do stadijuma da se toliko zaljubite pa da ovoliko te... Da se toliko da zaljubiš, skandal bude. Molim te, Ivana, pošto ova strana voli samo sebe i misli na ovo što radi svaki dan, to, samo na to misli, pošto mu je to falilo u određenim godinama života, pa sad može to da radi, ali treba je da nađe jednu s kojom će da okonča svoju bračnu zajednicu i onda naš nju vremenom da ovako šikanira i ide ovako, kako mi je i rekao jednom prilikom, ali nećemo sad o tome, tako da što se toga tiče... Šta ti je rekao? Ništa, ne. Ništa. Mnogo sam sad nervozni, sad mogu da kažem svašta, otprilike. A ne bih željela da kažem bilo šta što ne bi trebalo. Tako da, šta si htjela da me pitaš sad? Ne to prije što je rekao, nego prije toga. Da se zaljubite, da se zaljubiš, nešto si me bila... Pa ne, u smislu da si sve automatski zamerila, on nešto uradi, ti kažeš tako, ne možeš sa mnom, doviđenja. Zato što sam se bojala da ga ne izgubim. Zato što sam se bojala da ga ne izgubim. Toliko sam se vezala za njega da sam se bojala da ga ne izgubim. Znaš, samo da sam rekla prošle subote, petka na pitanjima novinara, kad nisam znala već da mi neće doći čestitka, da što god da mi oni kažu da me apsolutno ne zanima, da ću ja svakako ostati sa njim, naravno da ću poštovati njihovo mišljenje, ali prosto ostajem u vezi sa njim. Naravno, čestitka nije došla, sve je pošlo drugačije. Tako da, eto, možda zamisliš do kog stadijuma sam došla kad sam čak i to zanemarila. Ispred porodice, ispred sebe, on je bio na prvom mjestu. A dobila sam vjerovatno ono što sam zaslužila. A toliko sam jadna da sam trebala još više od toga da dobijem. Po mom mišljenju, sad kad vidim ovaj klip, ja se toliko sebi gadim. Ja ne mogu da ti objasni koliko se ja sebi gadim. Šta sam ja postala, šta sam ja dozvolila sebi da ja postanem zbog njega? Pa ko bi volio ovakvu ženu? Ne bi je ja voljela. Ja ne bih voljela da sam ćerka nekome, nažalost mojim roditeljima jesam, ali eto, čula sam i od njega onda? Da su me se odrekli. Što pa me eto... sudiš onda? Šta pričaš ti? Nisam ja ti, nego kažeš... Šta, što... ne razumijem te. Šta me sudiš onda, kažeš ti nikome ne bi ni volao da budeš devojka. Čemu onda problem? Ja pričam svoje osjećanja. Pa ja ti kažem. A ti kažem. Nemaš osjećanja, tako da nemaš o čemu da pričaš, zato si sjećaj. To što ja nemam osjećanja, to nema veze sa tvojim izjavom da... Ja imam svoje izjave, ti da imaš šta da pričaš, to bi na nogama kao ja, ali nemaš, nažalost. Pa nemam, zato što sve govoriš za sebe. Pa upravo o tome i pričam. Pa, ti nikad nisi ni postoji u ovoj priči, samo sam je ja održavala i borila se za nju. Borila sam se za ništa. Nije to Miće video tako baš. Pa Miće je vidio o moju stranu, vjeruj mi, Miće je vidio o moju stranu danas je nažalost vidi. Evo ja ću danas da pitam Miću da li je video. Vidi da sam se izgubila skroz, to Miće vidio. Ja mogu da pitam Miću Ivana šta je Miće video pre 20 dana kad je rekao da možda čak i ja više volim nju nego ona mene. Pa to da on nije normalan, druže. Ja ne znam, evo ovdje je Miće pa neko ono. Ovdje jedino ko voli sam ja. Evo Miće, pošto njemu veruješ jedino. Nek ti kaže jedino šta je... Jedino ko si izgubio u svemu sam ja, a ti si se pronašao i tek ćeš se pronaći. Pitaj Miću, pošto njemu veruješ. Ja njemu i tekako vjerujem, pa, ali za to, za emocije, pa evo reći pa, neku kažu ga. Kući da su ovako... Sanja, izvini, mogu samo jedno pitanje da te pitam. Da li ti misliš da ovaj čovjek mene voli? Ne. Hvala ti. Mislim da je dokompetentna, pošto njoj dečko nju voli kao Boga, da mi kaže kako su podaša muškarac koji ne voli. Baš i vi ste baš bile dobre drugarice. Ne bih to je dao, nju njoj dečko voli pošto je kao Boga, bez obzira na njihove svače rasprave, i zna kako su podaša muškarac koji voli. A ti voliš samo sebe. Ja volim sebe sada i volit ću sebe. I Miće se volio za nas, zato što je vidio kolika je moja želja za tobom i kolika je moja ljubav prema tebi. Samo zato. Vjeruj mi. Evo, vjeruj mi. Samo zato. A ti si se borio i izborio i tek ćeš ti da haraš
zadrugama i po krevetima redom, ovako 50 kreveta, zvezda na svakom. Anđela, da li bi ti pitala ovo njega i da li bi tvrdila da on je tebi izigrao i da te nije bio zaljubljen, da te nije voleo, da nije otišao kod Maje? Razumeš? Ti si ovde sve uveravala da se osjećaš voljeno. Ja se nisam osjećala voljeno. A što si pričala da... Zato što sam htjela... Samo ti znaš kako je kad te on zagrli, kad vi legnete. Ja smo gledali lepe vaše scene, ja ne mogu da kažem. Ja sam iskreno, ću ti kažem. Sačekaj, ljudi. Ja ne mogu da čujem sebe. Ja sam iskreno... Ivana, možemo li da pređemo na prednji dio stola? Da, ali Anđela, sad ti smeta Mića kad pravi buku, a kad te branio zdušno, puštala si ga. Ali nije bitan Mića. Ajde. Može i žena da melje, smeta mi žena kad melje, dok pričam nešto što mi je jako bitno, jer želim ovu temu da završim danas, večeras sa novinarima. I ako mi se još jedno pitanje, ja sad ovo iskreno kažem, ako još jedno pitanje gledalaca ili bilo čega dobijem vezano za Zvezdana, napuštam emisiju, spavam, diskvalifikujte me, ja se sad obraćam... Kad si ti kukavica? Ne želim temu sa njim. Pa gadim se. To je tvoj momak, Anđela. Ne želim temu sa njim. Ne želim. Imaš svoje tamo. Ovo radi i to je to. Skloni mi se iz života, ne soju. Skloni mi se. Što se tiče ovoga. Rekla si da si se osjećala voljeno kad te zagrli, da mogu ovdje da kažu šta hoće pojedini, da ti znaš... Ne znaš šta priča, Ivana, pusti je, nema veze. Da. Tiho! Osjećala sam se voljeno i stvarno sam u tim trenucima, zato što sam ja iskreno voljela i kad me zagrli, osjećala sam da je to iskreno. Kad me ljubi, osjećala sam da je to iskreno. Aha, ali kad ti nešto ne ide po tvome, onda je neiskreno. Šta ne ide po mome? Kad gurneš onu stvar u drugu osobu, to ne ide po mome. Pa kome bi to išlo po mome? Evo, ja pokušavam samo tebi da s tobom se sad ne rastu. Da, išlo je. Da. Njoj sad ide... Čekaj. Se setio sad njenu bol. Nisi ni krunčicu osjetila. Sve to super, da njih dvije nisu i dalje drugarice i prije i posle. Ja nju nisam poznavala. Za ovo Ivana mi daj reč. Ja nju nisam poznavala u životu, druže. Samo jedan sekund, molim te da kažem za Maju, pošto sam i danas imala komentar da sam ja... Ana Spasović, Bilal, sledili smo jutro, Zoki nije bila dobra, nisam otišla kod nje. Komentariše se po kući da sam ja sa Majom drugarica. Ne, nego šta je, druže? Majo, ovo je ludilo. Molim te, zamolila bih te da ustane. Daj, Kinder, ja juče da prostavim što je smalo sve da s njom. Nije zbog toga i dala da je nagradi. Nego, zamisli, Ivana, zamisli ima neko sa tvojim bivšim mužem. Šta priča, bro, ovdje? I ti mu daš posle toga, Kinder. On je normalno. Jer možeš da dođeš, ja te molim, da dođeš, da staneš ovdje, da objasnim ovo šta je i da zastavim priču o Maju Marinković, ovako, da čujemo Anu i Maju. Ja ti evo kažem, žena pita da li postoji moguća, samo da znate. Žena je pitala da li postoji moguća, da li žena dala da mu je plan. Da ima moguća, jedina koja postoji da je mu i žara moguća, pošto je moguća. Da, ja to je stvarno koja šta tu moguća, htjela si to. Okej, žena! Hvala ti lepo! Žena, Anđela, ajde da saslušamo Maju i Anu pa da nastavimo. Okej, Marko! Show! Evo vas, da se razumemo. Od kada sam došla u ovu kuću... Sačekaj, žena! Može da kaže žena? Ja od kada sam došla u ovu kuću, Majo, da li smo ti i ja popile ikada kafu i pričale? Ne. Ne, ne. Da li smo se ti i ja ikada družile? Nismo. Ja i Maja imamo odnos. O čemu mi pričamo? Si sprdao neko s nama? Vrlo lepo. U kom smislu? Ja sam Maji davala čak i par saveta za cara. Sačekajte ljudi, slušam ženu! Sa neke strane. Opet Ivana, ne moram da pričam šta sam ja napolju koje intervju dala. To će se sve vidjeti kad izađem. Da ne pričam o tome, to sam i rekla. Čak je da znaš zadnja rečenica u tom mom intervjuu, prvo što ću da uradim ću sa Majom Marinković popiti kafu napolju. To je tačno, to sam ja čitala. Ovo je bolest. Tako da, Majo, ja sam tebi to rekla, rekla sam Zorici i to je meni najbolje. Sad si ti u temi, pa prave ovo što prave. Ja i Maja nismo drugarice. Maja napolju nikada ne bi bila moja drugarica. Maja napolju, i to ti sada kažem, nikada ne bi bio neko sa kime bi ja izlazila, bila u mom društvu u tom smislu, jer si ti u drugom svetu, ja nisam taj svet. To je tako. To je prirodno. Tako je. Ovde se nameće da ja trebam da te mrzim. Ja te, Maju, ne mrzim. Ti sa čovekom sa kojim sam ja bila godinama si bila posle mog loma, posle mog razvoda, posle svega, da li bila Miljana... Kakvog razvoda kad niste bili vjenčani? Kakav razvod? Da se objasnimo. Što se tiče čokoladica, vrlo bitna stvar. Ja sam juče sređivala, apropo toga, Filip Car je došao Ivana i rekao mi... Prišao mi u sobi i rekao mi, Ana, samo da ti kažem,
ti si uredila ovaj krevet pored Gospode Bože kad te vidim kad spavaš kao svoj grob. I ja sam se tu smejala. Pa posle razmišljala. Crni humor. Crni humor, zezali se. Konkretnija budi, Ana. Poenta je da sam sređivala korpu, ostale su mi puno čokoladica, išla sam sa osobama sa kojima živim ovde. Od jedne do jedne i davala to ljud. To je... Kome si još dala? Kome je još dala? Dala sam ovako. Da, javite se kome sam dala Marku, sve čokoladice. To su njeni drugari sve. To yes. su samo njeni drugari. Dobre. Pa onda i ona drugarica. Drugari ili su to ljudi Beto, po kojima ja druga. Živim? Jesam, ali je dala i ona drugarica. Neće mi ubaciti ovo. Tako šta da Majo, da a Boki, izvini pala sam da. Dala sam čokoladicu. Ivana, da Boki spala pored nje, evo je da nije ga izmijeli da gleda ovakvu čokoladicu. Okay. Ne, drugarima je dala Maje, među drugarima sad se pereš od Maje zato što ti je spavala sa mužem. Što nisi dala čokoladicu prije 7 dana? Izvini, dovala, Anđela, daj, moj muž je spavao sa tobom. Kako ti ja kako pili kafu? Izvini, Anđela, moj muž je spavao sa tobom i moj muž je tebe jebao na nacionalnoj televiziji. Ja sam to jebanje gledala tri meseca. Da? Kako ti pušiš kurac, kako Dobro. Ti pljuješ spermu, kako ti jašaš po kurcu mog muža, kako Dobro. Ti uništavaš kako moj sin. Kako izgledalo? Zabole me dupe da ti kako kad si me pitala? A ova kako devojka sada jaše po kurcu tvog momka. Ovo je adresa. A ne tvoj muž. Tako je, dušo moja, ali ti moraš shvatiš da si ti mene dojuče baba sela zvala zbog tog dečka. To jesi. To je, a šta je ona sad? Ali zvezda nje nije sa muž. A šta je ona sad? Šta je? Ona je tvoja drugarica, druže! Ti treba da se Majo... Ona je tvoja drugarica, ja ne krivim tebe, ženo, ja s njom pričam. Ona je tvoja drugarica, a ti nemaš sad onu stvar za koju pričaš da imaš i da se ružuje. Da kažeš da danas sam juče kinder jaje ili taj džavo. Zato što mi je drago, stari, zato što mi je drago što je ovo Anđeli uradio sa Majom. Nemaš tu stvar da to kažeš. Ivana, evo, kaže Majo, slušamo Maju. Izvini što sam bila prosta, ako mogu. Jako je ružno da se sad, nije Ana adresa na koju sad treba da se napada. Ti je uzela momka. Znači nije Ana adresa. Na mene Maja u životu ne zanima ni Ana, ali Ana je bezobrazna. I da Maja nije bezobrazna, flertovala sa njim pred tobom dok on je okreto glavu. To je njegov muški nestav. To se zove i moje prihvatanje tih stvari. Znači, onda greška u njoj, ako si prihvatala, Anđela. Ja sam to već pričala, ne znam što... Dobro, ali stani sekund. Da. A ona da tebi da kinder jaje, baš posle seksa sa njim, to je dvolično, licemjerno i odvratno. Evo ovako, ni ona meni žena, a ne upravo. Miljane, ne seri! Miljane, ne seri! Mogu da pričam, Ivana, šta je? Ližeš mu jaje od sinoć od kad je bio s Majom, ne seri! Ližeš mu jaje od sinoć od kad je bio s Majom, najsrećniji su u kući. Jedina ko ćeš A ti si najsrećniji, to sam ja njemu pričala u pubi, za sve sam bila u pravi. Ne, ne, mi, oni su ti u pravi što ti rekli da je ljubav. Ja sam ti odmah rekao da nije ljubav. Ne, ti si presrećan zato što je meni ovo građe. Zato što sam u pravu. Ne, ne, trebala si da radiš. Ne, ti si najsrećniji. On je pijemo cijelu emisiju, sinoć, ja sam njima rekla, vidiš što je Miljan srećan, nikad srećniji nije bio. Ti si treba bude srećnija.